Bravo, File. Evo je. Polako. Tako, Jogi, mirno. Jogi, kome, sine? A kdo na tu stranu, sine? Šta sam rekao? Nemoj to da radi. Jogi, Nema silu, kako ne ide u gol. Nije to loše, više to nije da... Nije bio loš šut. Nije dobar šut, samo što. Moramo kroz igru, ne vredi oko. Moraš ići na loptu. Ne možeš. Ne, moraš za njim. Ne, Dragan, ne smiješ da ga pustiš. Šta je bilo? Vrati mu loptu. Jao. Šta je mi uradio? Trojicu je nanizao. Bojali su se valjda penala, šta su se bojali? Prekasno već. Brže. Idi prema golu. Polako, možeš. Simke, možeš. ne puštaj ga! Bliže, Stefane! Akso! Ajmo, Stefane! To! Još! Moramo, taj zadnji pas mora da je. Dobro. Bravo, Simke, dobar pokušaj. Moramo dati gol još jedan. Idi, Andrej. Može to. Pa nemoj. Bravo, Sim. Bravo. Tako. Bravo, Simke. Mora neko, ne, na stranu, brže. Ne mogu da vidim odavde. Ne vidi se. Ne vidi se u dubinu. Da vidiš, ali... Neće kada da uđe ranije. Ne smijete da gubite duel. Bravo. Bravo, ne, ali to je... Lepo su zamislili, da? Lepo su htjeli. Ovi se dobro se vraćaju, mora neko da uđe. Istina neko. Bravo za pas. Bravo. Bravo, Dragan. Još! Dobro je bilo, super je bilo. Pa idi još! Dajmo. Dobro.
Tako je Simke! Bravo! Idi Simka, idi! Unutra, ne dvojica! Ej, bežite u dvojica sad! Još! Ajmo, Fiću, gledaš ga! Tako! Bravo! Uđi, Andrej! Dragane, u ofsajdu si. Ne, Andrej, uđi u sredinu kad ima loptu da ti da. Možete, deco, možete, ajde. Malo vam fali, ajde.